Kažu da u Mioničkom kraju ima čak 500 neženja i da moraju po žene u Rusiju. Srpkinje, nemojmo da se brukamo, javite se, mi smo spremni, okićeni, evo Biedermajer koja će od vas da uhvati. Hvala što ste došli. Da iz prve ruke čujem da li je moguće da u Mioničkom kraju žive neženje i da u ovoj našoj zemlji Srbiji nema snajke za vas. Da li je to moguće? Šta kažeš, Tatjana? To je stvarno istina. Nije samo Srbija, nego znači, cijeli svijet suočen sa tim problemom. Kod nas u našoj opštini Mionica to je isto konstantno problem. Globalan koji je primijetila opština i koja je stala iza toga, vidjela je to sve. Znači 36 sela, u svakom selu mi sigurno imamo, to je minimum 10 do 12 neženja. I kad pogledate, a čak i više. I znači opština stala ispred projekta da probamo na neki način da omogućimo projekat Mionička mlada, čiji si ti koordinator. Yes. Koordinator, da kažem, jedna strankinja iz Rusije došla u Srbiju da poženi. Ja živim u Srbiji 10 godina, u braku sam 30 godina, bit će sad još. To znači da je lep život u Srbiji i u Mionici, jel tako? Čim si ti ostala ovdje? Meni je lepo, iskreno vam rečeno. Ja sam se našla tu i prezadovoljna sam i imam divnog supruga, imam divnog sina, ništa mi više ne treba. Naši dragi momci su iz okolnih sela koji su udaljeni oko 20 km od same Mionice. Taj projekat koji ste vi pokrenuli je da srpskim domaćinima pronađemo ženu. I ideja je bila da odemo čak u Kazahstan po njih. Pa i Kazahstan, pa bože moj, evo sad smo okrenuli u Rusiju, radili smo promociju u Kazahstanu, znači sad radimo promociju našeg projekta u Rusiji. Znači, to znači da tamo ima više žena? Pa znate kako, znači u Rusiji isto po statistiki 10 miliona neudatih u odnosu na muškarce. Znači i više žena u stvari. Žena je kao žena, ona je ista svugde, da li u Rusiji, da li u Kazahstanu ili kod vas u Srbiji, vjerujem da je manjih. Eto, imate žene koje su jako emancipovane, znači taj tip koje su, znači voli da putuju, stvaraju karijeru, imaju tu aktivnu djelatnost oko sebe, razumijete, socijalno. Ima tip žena koje su opet na prvo mjesto pridržavaju se tih tradicionalnih cennosti. Jer su nama target te žene. Vodim vas u tu, znači gavanj, znači imamo taj tip žena kojima prisušena kultura, tradicije i tako dalje, porodice. Porodica, dom, sve, da bude žena, jeste. Majka. I treći tip žena, to, svi mi to znamo, ružno rečeno, ali to su lovce. To su žene koje love se, znači, situirani muškarci koji bi, znači, sa tim punim džepom mogli da riješu njihov problem. Jao, Mirko, pa koja će nama da zapadne? Šta kažeš, jesi ti za ove lovce žene ili... A? Ja sam više za tradicionalne. Za tradicionalne. Kako komuniciraju? Ili je prvi susret kad se vide? Znači prvi susret, ne. Oni prethodno, prije nego što žene nama dođu u posjetu, oni minimum, znači 3 mjeseca mi njima pružimo mogućnost da oni komuniciraju preko Skype-a. Znači... Ima interneta kod vas? Da. Ima? Loši, ali ima. Loši, ali ima. Uh-huh. I onda komuniciraju. Naši momci sve sebi to usposobili, znači pružili. Mi, znači imate, poslije na kraju idu te WhatsApp grupe gdje su oni mogu da kontaktiraju već i privatno, ne samo, znači u prostorijama. To je drugi korak. To je sve do njihovog dolaska. Aha. E, a u kojoj smo mi sada fazi, momci, vas trojica? Jel smo u fazi da smo stupili u kontakt sa tim ženama i ćemo mi ovdje da popričamo, pa ako nam se javi neka devojka zainteresovana za okolinu Mionice, da može da vas kontaktira? Ja sam početno, znači u toj, da te vas upoznam, ja ne, za sada nema. Ti si slobodan, da, to ćeš slobodan. Da kažeš, to, dobro. Ovdje još pliva. Dobro. Radovane, kakva je situacija sa tobom? Ti imaš 53 godine, jel' tako? Zoki 39 i ti? 48. Najbolje godine.
zreo muškarac, pravi da bude onako porodični čovek, domaćin, imate svoje domaćinstvo, imate sve, znači samo je potrebna žena. A mene interesuje da li je moguće da u ovoj našoj zemlji niste uspeli da privolite ni jednu damu da dođe kod vas. Mionički kraj, fenomenalan. Zdrav, čist vazduh. Odlično meso, odličan kajmak, sve odlično. Pa kako niste uspeli? Sa blizu Banja Vrujici, blizu Ravna Gora, sve je tu. Sve je, to su prednosti, ali kako niste uspeli? Šta se desilo? Je li bila neka žena na probi pa pobegla? Što se mene tiče, ja sam izgubio generacije iz nekih drugih razloga. Znači, šta znam, bilo je to ratno stanje. Otišlo vreme. Ćale mi umro je tako da sam ja neke godine izgubio i izgubio sam moju generaciju. U tome je probleme sada. A ove mlađe? E, ove mlađe, sad verovatno traže mlađe. A one mlađe su u onoj kategoriji lovci, da. Jel tako? Zoki, šta ti kažeš, ti si mlad čovek, u godinama pravim. Šta da kažem, ja sam imao jednu vezu pre toga, pre ovog pokušaja sada nešto radimo. Nije se baš nešto lepo završilo, ali idemo dalje. Kakva ta dama treba da bude koja bi zadovoljila neke tvoje kriterije? Pa, najviše da voli selo, pošto sam se ja opredelio za selo. A kako tim damama iz Srbije pa iz Rusije da približimo selo? Da im ne kažemo, znate šta, morate da ustajete u 4 ujutru, da muzite kravu, da živinu hranite, da ovo, da ono. Da li može to da se prolongira od 8, pola, 9? Kako? Naravno da može, ne mora da se ustera. I kako da ih privolimo? Šta ti njima nudiš? Pa, lično, kod mene... Ja se bavim tovom živine, belih ovih brojlera. Inače imam radnike koje sam zaposlio tu na farmi. Znači ti je potrebna gazdarica? Meni je bitno da imam samo suprugu u kući. Sad ovo ostalo ćemo se dogovoriti. Dobro. Drage volje njene, šta bude htjela. Radovane? Znaš kako sam kada ja... Kod mene se ustaje neke od pola 7 do 7. Dobro. Nekim normalnim. Znači, ako nemaš nekih baš drugih obaveza. To je još kasnije nego da si u gradu. Pa, ja uglavnom prije ne ustajem. Evo prva prednost. Ja uglavnom prije ne, mislim tako, uglavnom ustajemo od pola 7 do 7, kako kad. E, posle u toku dana radimo u malo ceo dan. A li imaš ti tremu sada od ovih Kazahstanki, kakve će biti? Da li će biti prave domaćice? Da li će biti ove što jure mladoženje ili će biti neka prava domaćica? Znaš kako, ja neku tremu nemam, ali recimo, mislim, to je od samog početka čega se ja više plašim, to su te žene dosta obrazovane. I recimo iz većih mesta je sada... A što ih se plašiš? Pa ne da se plašim, nego kažem da, znači, kako će nas uklopi u selo, recimo, kad neko dođe iz većeg mesta, u stvari u odnosu na naše ove devojke ovdje, koje su do sada, znači... A kakve su ove naše žene ovdje? Pa kakve su, nego, znači, to je bilo, jednostavno neće na selu da živi niko. A zbog čega? E, pa sad ja, otkud ja znam... Pa šta kažu? Verovatno si bio u kontaktu sa nekom, pa ti se dopala, pa si je ponudio da dođe kod tebe, da... Šta kažu žene? Pa ja, znači, prvo udaljeno od Mjenice, 18 km. Onda to kaže, to je selo, to je, ne znam, šta ja znam u tom smislu. Prvo daleko joj je... Daleko od Mjenice, imali smo jedno vreme i loš put, sad nam je prošle godine asfaltiran put. A kako je kad padne sneg? Da se možda toga ne plaše? Pa znaš kako, sad je već zadnje vreme čisti se put. Bude to neprohodno, ali to je sve kratko vreme. Znači, dobre zimske nove gume i mi smo u stvari... Nama je prohodno non stop. Znači, evo meni do kuće, ja imam 50 metara. Do kuće ja bacim neke rizle ili pepla, ja zim idem do kuće s kolima. Sa novim gumama do duše. A kako si ti pripremio za dolazak te žene koja bi došla iz Rusije? Kako si se pripremio? Šta bi ti, gde bi ti nju odveo, recimo, prvo? Šta bi joj pokazao? Pa dobro, vjerojatno ne da je neki restoran, piće, ručak. Pa kakav restoran? Pa moraš da je naučiš prvo da zavoli to tvoje selo, da pokažeš šta je u tom selu. Pa dobro, to normalno, poslije mora da ode kući da vidi gde je. Kako do sada nisi našao ženu, pošto i u okolini Beograda si radio, kretao si se? U stvari, u onim mlađim danima, oko 20 godina, 25, onda ja baš toliko nisam o tome ni razmišljao, onda je sigurno mogu. Prvo pohvalno... Međutim, posle toga je sve išlo teže. I onda posle tamo, gledali smo s malih poslu i
obavezama i tako. A šta kaže tvoja porodica o tome kada bi te žene došle, jedna od tih žena došla kod tebe, šta kažu? Šta kaže mama? Jel bi prihvatila s najem? Pa da, ja mislim da prihvatila. Jel nema tih kočica, strankinja, ovakva, onakva? Ne. Ne. Zašto sam odlučila baš da idemo na rusku populaciju žena? Jer smo mi donekle približni, to je veže nas svih, veže to slovenačko poreklo. Vjera, jezik, sve mi to, nekako nama to malo bliže. I čak i mentalitet, to je što se tiče istorije, kulture, isto smo mi tu. Znači, Rusi i Srbi, ne možem po meni, je to nekako kao jedan narod. A jel momci imaju nekih želja, recimo sada da želite da bude mlađa ili da bude crnka ili da bude plavuša, jel postoji mogućnost da birate? Mirko, šta ko lutaš očima? Kakvih želja ti imaš? Pa, šta znam, uvijek se voli od crne, ali nije bitno sad, pošto se mi plavuše većili sam. Dobro. Uh-huh. A godište? Šta, 35-40 godina, pošto nisam ja baš toliko mlada, bi sad mogla nešto da... A da li bi bio problem kada bi ona došla sa detetom? Pa i ne. Ne bi bio problem. A šta vi momci kažete o tome? Jeste za, jel imate nekih sada želja? Sada nemam neke velike želje, šta, nego, znači, da prihvati, ja u stvari ja imam tu kuću da imam. Uh-huh. Na drugom mjestu ne imam. I nemam ni neku nameru da se selim odatle. Znači, da prihvati tu mjesto gdje jeste, da se živi tu. Znači, to kažem, to je u stvari ovih zadnjih godina bio problem to, kod mene. Bar kod mene. Samo što nijedna nije htjela da dođe u selo. Jest. Inače sve ostalo... Znači drugo, znači ja nisam htio da idem iz sela i... Aha. Znači ja sam tu naviko da živim i... A šta ti sad ni... se javi neka koja hoće da dođe na selo? Šta ti njoj nudiš? Po čemu si ti recimo bolji od ostalih kandidata? Sad evo imamo priliku da se pokažemo. Pa otko znam šta još sada ponudim. Moramo nešto konkretno da im kažemo, da ih zaintrigiramo, da kažemo po čemu smo sad posebni. Pa, kaže Tatjana da ste zaboravili da se udvarate, da... Pa dobro, sad da smo zaboravili, ali nismo o tom potom, ali... onaj... pa znaš kako, ja smatram da ja nisam neki sad diktator i da ja sad nešto naređivo nekom. Kako reče, diktator? Pa da kažem, smatram da nisam, razumijem. Da, aha. Da bi ja sad naređivo, znači smatram da možda dogovorimo oko bilo čega. Meni je... Nije bitno ni toliko razlika u godinama, bitno mi je da je, nema veze da li je plava, crna, nije bitno ni to. Bitno mi je da bude iskrena osoba, da budemo jedno sutra, zajedno, znači. Koga ja ugostim i ko popije sa mnom kafu, ženi se 100%. Samo je pitanje sad vreme. Da li ćemo čekamo malo ili mnogo, to sad zavisi od vas. Želim vam da pronađete suprugu i ženu svog života onako, od srca, zaista vam to želim. E sad, da li će biti Ruskinja ili nas neko sad bude gledao pa se javi, slobodno, poziv je otvoren. Jel' tako? E, tako da sljedeći put kad se vidimo, hoću da to bude na vašoj svadbi. Jel' dogovoreno? Dogovoreno. Sa ženama. Sa ženama, naravno, sa ženama.